Ništa neću da govorim. Poslali mi juče moji prijatelji tekst sa jednog portala u kojem piše da se problem rešava kada su teniski tereni u pitanju. Evo, ja ću da ćutim. A bilo bi dobro da svetski broj 1 ovo vidi. Ovo više nije trava. Ovo je korov. Za ovo treba dosta posla. Pogledajte. Da li je bitno šta je nekad bilo ovdje? Eto šta ovde piše. Danas ne radimo. Ovo danas može bude neka nova vremenska odrednica. A posebno mi je simpatično ono što je Fića rekao da su terene poklonili gradu. Pa čiji su ovo tereni bili? Ko ih je pravio? Ljudi. Direktor škole Sveti Sava. Nije valjda on. Ova trava uspeva na terenu tamo. Gledajte kako lepa kućica. Plače neko za ovo. Javno-privatno partnerstvo, reče Vladan Vasić. Evo, gledajte. To je to. Mene je sramota, a vas? Sramota me i od onog što sam čitao. Sramota me i od onog što je Fića rekao. Kaže, došla je korona i onda je sve bilo gotovo. A interesantne su i ove reklame. Pirosi, predionica, progres. Uroš Jović i Radenković, zamislite ironiju, idu u Belu Palanku da treniraju. Obojice igraju za neke druge klubove. Klupa. Rula. A kako je lepo mogao jedan pomoćni teren
na gradskom stadionu da se osvetli. E, kafe MM. Mićovca. Osnovna banka. Ferox. Da li ovo zbija? Prošla nije. Ovo je bio shooting zid. A, i jedan betonski. Jedan betonski teren. Evo ga. Oprezno ovde. Ovo je divna šuma ovde. Zelenilo. Pogledajte. Evo, pogledajte ovo, kako je lepo. Linije se podigle. Nikao korov. Tamo fin proplanak, pogledajte. Za piknik. Ko koga ovde pravi ludim? Oni sve vas, od čijih para je ovo nekada pravljeno, ili mi njih. Ovde ću, dragi moji prijatelji, da završim ovu tužnu priču. Voleo bih da ovde na ovom mestu sa Fićom napravim razgovor sa gradonačelnikom, da dođu ovi spisatelji sa ovim naslovima, da prošetaju malo, da izađu iz trpezarije gde rade posao ili kod kuma. Ovo je definitivno sramota.